novi video. Znaš, igram kao bojse. Evo. Story. Play. Equip. Back. A ja to vidim sad. Uš. Može met. Ja slabo met. Use. Use. Kako kažem jednom. Dođe. Gledaj kako cool. Au, sunce. Vidim tako pričam tiho, inače sad se trudim da pričam malo glasnije. Jep. I ako sam vam bar malko natapnao oko, nemojte se kliti zašto boli me grlo. A i glava. Šta je ovo? Mogu. 1 na 1. Tap. Ready? Ja! Jo, kralj. Odugao sam ga. Ajde, randa 2. Ready? Vidiš kako se to uništavaju. Neće se, jes? Da. Dobro. Da sad idem. Čekaj, zaći konje. Eto. Ajde. Šta ovo? Oče. Ready? Što sam htjela čuti? Inače, ovo je nekad, ne znam, ja trka, ali ne vidim nikoga. Sad sečka mora mi se napuni. Evo, idemo. Ja! Idemo. Inače, snimat ću svako jutro i večer. Tako da očekujte video. Izvinite se ovo reklama. Okej. Zašto ne repetiraš pistan? Da vidimo šta uzmem. A vidite, ako odem vam, sve jeftinije stvari. Ovo snaži, dobro. 2 pištolja, 40.000. 2 revolvera. Uš. 18.000 puška. Ovdje. Naravno mi je nebitno mi je ni konji. Municija mi je bitna već. Idem dobijem ovdje. Najeba si ga. Fak, ovo igra nema kuću. A sve pištol?
Evo izašao. Au. Okej. Ja sam ko kriminalac. Dead. Ciao. Ako ćete nastavim, pišite. Evo, mene ustaje povređen. Pišite ako ćete nastavim. Evo da je ko zna. Izlazim. Iskreno da zanimljiva igrica. Ali imamo i neki. I pišite šta sljedeći da igram. Tačnije početnik sam, tako da ne vjerujem da baš imate komentara. Fuck. Ubih je slučajno. Idemo headshot. Gađa mi. Pussy. Awesome help. Drži. Šta je ovo? Neki portal. Koči. Ne gdje je bilo. Dobar. Oj. Jure me, fuck. Moram da vidim. Okej. Jao. Oprdžik se. Ja oprdžik se na u... Šta je ovo, bila kafa? Ja, svoj oprdžik se na u neku belu kafu, šta je? Ne s kafu, bre. Ja, pocrveni mi ruka. Ajde, ljudi moji. Idemo sad da vidimo šta ima vam. I najvjerovatnije ću da završim ovaj video. Pusti. Idemo da ubijemo ovog. Pokrijemo ga. Časom. Jesam to upuci svog konja. Vidi đubreta. Ostani mi na nišan. A šta si spremila, šta pijete? Šta će ti to? Ajde, čao.